Dušice, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, Dejana. U prethodnoj emisiji govorili smo o brizi malih rasa pasa. Kažite mi šta se to dešava sa velikima, kakav je tretman što se njih tiče? Ovako, dugoglaki psi, to jest veliki psi, poput haskija, bernardinca, imaju dugu dlaku i podlaku, samim tim i dobru izolaciju zimi. Znači, moraju se dobro češljati da bi ta dlaka pružala adekvatnu izolaciju. Pored toga, njih moramo hraniti bogato energetskom hranom, jer oni tokom zime svoju energiju troše na bazalni metabolizam. I pored toga, ne smemo ih kupati, tačnije što ređe kupati, jer se ta dlaka i podlaka jako teško suši i može doći do dodatnih respiratornih problema. Dušice, osim hrane, kažite mi kakva je to voda pogodna za naše ljubimce? Voda mora da se menja što češće, da bude što veća posuda, što dublja posuda. Voda ne sme da prelazi 15 stepeni, zato što ako se voda zaledi slučajno, može doći do tonzilitisa upale krajnika, pa samim tim i pneumonije upale pluća i tako dalje. Znači, voda mora biti oko 15 stepeni. I za sve one gledaoce koji veruju u predrasudu da buva nema tokom zimskog perioda, kažite mi kako je vaše mišljenje o tome i zapravo objasnite malo o čemu je reč. Pa znate kako, buva ima tokom cele godine. Znači, to su predrasude da ih zimi nema. Zato što buve žive svuda oko nas, u tepihu, u jastuku, u krevetu, zavisi gde vam se ljubimac nalazi. A buve se samo hrane na životinji. Znači, naš pas mora tokom cele godine da bude zaštićen od ektoparazita, buva i krpelja, samim tim i od endoparazita. Endoparaziti su unutrašnji crevni paraziti koji moraju da, znači, pas mora da se čisti na svaka 3 meseca od endoparazita, a od ektoparazita zavisi koji se preparati koriste, samim tim da li na mesec, da li na 2 meseca. Hvala vam puno. Nadam se da će svi naši gledaoci da usvoje Dušicino mišljenje i zapravo same Dušicine savete. A vama i vašoj porodici želim pre svega srećne božićne praznike. Hvala puno i ja želim svim gledaocima srećne božićne praznike.